Ulica Stane Milanović u buduće će biti jednosmerna sa smerom kretanja od raskrsnice sa Masarikovom ulicom do sportske hale Ekonomske škole Stana Milanović. I ulica Vojvode Brane biće jednosmerna od raskrsnice sa Jove Kursule do raskrsnice sa Sremskom sa smerom kretanja ka Sremskoj, dok će u drugom delu ove ulice saobraćaj ostati dvosmeran. Veće je podržalo i promenu načina parkiranja u Karađorđevoj ulici, gde će vozila u buduće biti parkirana pod uglom od 90 stepeni, na taj način da deo automobila bude i na trotoaru. Nov način parkiranja obezbedit će dovoljno prostora za prolazak automobila ulicom, ali i za nesmetano kretanje pešaka trotoarom. Pored ovih tačaka dnevnog reda, Gradsko veće je upoznato i sa nizom rešenja o izmenama režima saobraćaja u gradu i postavljanju saobraćajne signalizacije zbog rekonstrukcije ulica. Trenutno se radovi obavljaju ulicama Cerska, Norveška i Ćirila i Metodija, dok će od ponedeljka zbog rekonstrukcije biti zatvorena i Nušićeva ulica. Veće je danas razmatralo i usvojilo izmene pravilnika o sprovođenju odluke o pravu mesnih zajednica na prenos sredstava od poreza na imovinu.